Lol, glupe fore. Evo je fora. Jel znaš iz koje poze se prave najlepša deca? I riba u fazonu, WTF, druže, hoćeš da me jebeš da pravimo najlepšu decu? Ti kažeš, pitaj roditelje. Šećer. Lol. Ok, napišite u chatu cringe ili šmekerski. Samo mi recite da znam. Da li da izbrišem iz fora, idemo dalje. Djevojka moja kaže cringe. Šmekerski, dobra je fora, jel tako? Ako ti se vari ti na cerak vani. I šmekerski i cringe. Nije, dobra je fora, realno, morate priznati. Ajmo dalje. Mala, jel si ti batak? Jer mi se karabatak. Ovo je stvarno seljački, ali ako imate muda i ako donekle znate ribu, može da prođe, razumete? Znači, ono kao, ako imaš muda, onda okej. Ali, realno, ako ne znaš ribu i prvi put je vidiš u životu, teško da će proći. Ajmo dalje. Jel si od 1 do 10, ti si 9, a ja sam onaj 1 što ti fali. Šmekerska klasična fora, već dosta riba zna, tako da nije ništa specijalno. Morate biti malo originalni od ovoga, ajmo dalje. Nisam meteorolog, ali bit će vlažno kod tebe večeras. Ok, ovo je jedna isto seljačka, ali ako imate muda, opet kažem, može da prođe. I ne samo ako imate muda, nego ako i znate devojku donekle i ako ste već u nekoj šemi, malo ste se poljubili, izvatali u obraz, ovo znate, i onda već može da prođe čuprija, razumete? Ali malo riskantna. Prelazimo sultana, brate, ako nađe se javi. Pa bole da se podelimo. Šta? Podelimo jedna kola. Bole da se podelimo, ti vozi sam, ja sam. Ajde, sad sam rekao lokalca onda da izotvaram. Ajde. Mama misli da sam peder, jel možeš da mi pomogneš da joj dokažem da nije u pravu? Još jedna klasična forica, razumete ono, evo ga sultan. Nije. Ili, nije. Jel jeste ovo sultan? Ja ne mogu, nije. Ali ajde da uzmemo ovo. Savjeti za muvanje sa čodom. Sedaj ti. Uzmi fuksi ovo. Ajde. Mrskuci, reci joj mrskuci. Jeste našli? Ne, tražimo i dalje. Toninjo 75 kaže, evo napravio sam pro account samo radi tebe. Hvala ti, brate, od srca, jer kažem ljudi, bili smo na 400 gledalca i DDoS je pao. Rip, ali samo na sekund.